Znači je gore. Oće. Imaš nasi ga na jedan? Da, učekaj će jedan... Da imaš nasi. I ovo je web kamera. Ja ne znam da ovaj hard disk garantujem. Web kamera. Jel radi? Web kamera je zakon. Daj mi onog brisaljku na boku. Sad se ovdje ovdje. Brisaljku? Ne mogu da ne radiš. Ovo sam se ugreo. Ovo je garantujem. To više gledamo, a? A? Višek. Što to će ovo zvuči? Ne možeš ali to što ti na ovome dođe. Aha, sad ti ključi da. Ovi pa. Sad neće. Ne može radi kad se mora mati. Tu izgleda slabo. Nego da će sad tiketi da... Pa čini mi se da ne radi sad ni monitor. Kako sad te tiketi onda? Ovo je garantovno da poništeš malo delo. Sad će da vidimo. Šta kaže ovdje? Šta tu piše? Kakav kuler. Ti momci, pim. Ovaj kabel fali vano. Op, op. To je ispravno da je pim. Više nije. Ej, do majke. Si ga spotekla, ti za opremu. Ne, taj hard, brate. Čekaj. Čekaj, ne valja taj hard. To je ono što si izvadio što nije dobro. Vodu. Majstro, ćeš mi ti popraviti taj kompjuter? Sad će. Turbina samo. Može malo hlađenje? Može. Jel hoće? Jok. CD-ROM. Gdje je šak zemlja? Znam ja šta fali. Evo ga majstor, sad će kažete, fali? Tu fali, jesu što pišam to fali. Probajte neka ptičica. Majstor, ti to pišam. Majstor uče nešto novo upočeo. Majstor nam se vratio. Evo na mjesto pantalone.
Majstore, mislim da nisi zaključao pantalone. Jebe što nego daj. Dakle, nisi po tumu. Je to laserski tač. Mora ga obeleže, da mu dam fi. Da mu daš? Što zapisuje opet, majstore? Pa bre, znaš kako? Ne vidiš to? Brojač obrtaja na... To pum što radi. To je vjerovatno... pločica ovdje. Jebem ti nisam zavio. Šta nisi zavio? A jebem ti. Oleba. Ili misli da zaboravim? Šta? Pinti. Amo, majstore. Vratilo se naparenje na svoje mjesto. Kuler. Radi sad. Jok, crno monitor. Da ne zez ovo web kamerice, gledaj. Moguće i tu znaš što zezu. Pa ne zaboravili ste da priključite to. Ako ne razmišljate. Procesor. Pa kušta. Jebem ti ovakve majstore u kući. Nego te mora da ladite. Misliš? Pa ne mislim nego mora. Kako kad se grejemo onda neće da... U što da gleda sa ta kamerica? Znači da ne da to ladi to. Ivane, Aco, ovdje, izvini brate što te zovem ovako rano. Kaži mi, ti mi reče da ovo ima neke veze sa mehanikom. Pa u redu, u redu. Ali nešto neće da podigne sistem. Jeste. Misliš? Sad će da probamo. Ajde. Kada čao. Samo nije ništa. Majstore, mislim da je dosta s tim pivom, od jutro stoje 6. flaša. Mislim da zbog toga neće da radi. Ne. Nije to, nego... Kolega. Imamo i DVD, možeš da mi dodaš ti tu matično? Vidiš. Da tu matično. Još nije tu radilo. Baš mi poznata ova matična. Aha. Ti meni pričaš pivo što ja pijem da ne. Hoće sad, to da vidiš kako će da radi.
Saglasio. Do štampam ja to. Onda će da izbaci. Izvoli. Sve je finito. Pa on se još nije mi upalio, ti sve sam po tiketi. Da, to mora tako unapred se radi. Razumeš? Vidiš da hoće. Probaj sad bezvučno, vidimo da će da radi. Sad ću probati. Jao, ubi mi čitač, čoveče. To može tako. Čoveče, Boži. To može tako. Znači neće da radi.